suštini, ovo je drugi dan snimanja, imamo preko 12 sati snimanja i od toga 2 do 5 minuta materijala, znači, očaravila sam. Tako da, dragi profesori, ako me ne primite na fakultet, neću da se ljutim jer ja u svom odeljenju nemam dve normalne osobe, ali apsolutno dve. Omilice, čobanice, sliku tvoju uvek nosim. Jed. Ako nisi isprošena... Došao sam da te prosim. Gde si, bre? Šta radiš? Što je bilo što si nervozna? E, znaš kako ću da smo vam nađu? Nije mi svesna. Dobro, brate, okej, kapiram, imaš neki problem. To ćemo da rešimo, lako ćemo da rešimo, stvarno hoćemo. Ali molim te, samo bez tih tvojih, naš, nervoznih pogleda kojima želiš da... proburaziš moje mladu srce. Ovdje mi redne, seri, molim te. Brate, šta ti je? Šta mi je? Da, šta ti je? Sad ćeš da vidiš tamo, dođi, dođi. Gledaj. Sa to. Imaš dugme. Ko je dugme? Delete dugme. Evo ja, delete. Da. Evo vidi. Radite to. Ništa, samo smo vidjeli da radi kamera i onda smo htjeli da je isključimo. Zeleno da kliknemo. Da je isključio, vidiš, da. Vidi. Jer je zeleno, evo tu idemo. Šta, pa opet je ostalo? Da, opet je ostalo. Ne, može zeleno bilo, okej. Ajde, izopet. Okej. Ja mislim da on njega bije. Misliš da je to čudno? Gle, sad ovo. Ti znaš da sam ja jako probirljiv sa djevojkama. I ne može svaka da bude sa mnom. A niti ja mogu da budem bala sa svakom. I sad ću da te pitam, voli ja tebe da poljubim i ti meni postaneš djevojka? Ju, Nebojša, pa šta je ovo, Neša? Nađa, ovo nije bilo, ja, mislim da je ovo bio nekakav nesporazum. Ma nekakav nesporazum, Nebojša, ovdje nečega ima. Nađa, ja ne znam što je tebi ođe, nije jasno. A pa nije mi jasno ovaj da je, Nađa, ja ođu, neću, to mi baš nije jasno. Djevojko, tebi se očigledno mrkla svijest, sad je pješi tamo. Pa čekaj, Nešo, čekaj, pa možda mi objasniš nešto, pa čekaj, Nešo, molim, da se nešto ga ima. Gusta, boj će da mi dobije moždani. A, pa imam ja i tebe. Šta? Gledaj. O, Jovanice. Jo, kako si lepa, a? Šta je odjebala te, Nađa, pa si došao mene da muvaš. Pa dobro, šta fali? E, aj molim te, ozbidi se.
Ja sam ozbiljan dečko. Aha. Mogli bi da ponovimo ono od prošle godine. Halo, čuće nas, prekini više. Šta me briga? Neka čuje. Ja neću njom da muvam doveka, znaš? Ako neće, neće. Da, hoćeš. Dobro, da, hoću. Ali, pazi, ali to ne znači da ja ne mogu da budem sa drugim devojkama dok nju ne smuvam, znaš? Da, to upravo to znači, pogotovo ne sa njenom najboljom drugaricom. Neću da se trudim, stvarno, neću. Dobro, skapirao sam, ono, ajde da pauziramo. Čekaj, pa sad će najbolji deo. Moram da premotam. Dobro, dosta. Stvarno dosta. Šta je? Pa, moj život je tako bez veze i sve je otišlo na pičko jedno. Ajde, ajde vam, dođite svi. Ajde. Mili moji, ja ću vas samo malo zamoliti da napravimo ovde mjesta, da svi pošjedamo. Vlade do, tamo do kraja. Miča šedi pored Vlade. Ja ću na ovdje. Ružo, ne može tako. Mila, molit ću te, ustani. Ružo, dođi tu šedi. Šedi, Mila, ti tu šedi i ja ću, eto, tuđe bude, eto, tako. Evo, super, što je Mila ođe ovde sa nama, ona je u stvari bila svjedok. Kad sam bila svjedok? I Vlade, evo, super, i Vlade što je ođe, doduše on nije bio svjedok, ali će da posluži ovu svrhu. Mića. Je, brale. Mića moj. Je, brale. Ti znaš da sam ja pošteni i čisti čovjek. Mogu ja ovo da snimim samo? Neka, Mila. Šedi. Kao što rekoh, ja sam pošten i čisti čovjek. I... Pa znam, brale. I s tim imam potrebu, jel, da ti rečem da sam se baš ogriješio od tebe. A dobro, ljudi se često ogriješe, znaš, to je normalna stvar. A ne, Mića, ja sam se onako baš ogriješio od tebe. Brale, ljudi se često baš ogriješio, to se dešava, jel, šta je... Mića, ja sam ti se poljubio sa Ružicom. Pa dobro, brale, to baš onako ljudi nego... Molim. Mića, to ništa nije bilo. To je više bilo onako, ako me razumiješ. Mića, mi se nijesmo ljubavisali. Krsta mi moga. To je sve onako nekako na brzinu bilo. Ja sam više nekako pokazivao svoju muškost. Ako me razumiješ. Da. Dobro je sad. Čekaj. Ne. Mića, to je bilo ovako. Mislim. Više je bilo ovako. Ne. Bilo je ovako. Dobro je. Ajde, molim te, Nebojša, napusti sobu. Samo napusti sobu. Ja ne znam da li čovjek razumije. Napusti sobu. Ovako. Pa ja sam htio što... Dobro, idem, ajde, neka. Bubili. Bubili, to je... Slušaj me, to je bilo samo... samo na blic i ja ništa nisam osjetila. Ove španske serije krv ti je. Vladimire, izađi. Dobro, izvini. Kao što sam ti rekla. Znači, on je mene samo poljubio na blic da bi mi pokazao da nije gej. Samo to? Da. Mislim, ništa nisi osjetila? Ništa nisam osjetila. Znači ti, kad te ja ljubim, ti osjećaš više ljubav. Da.
Ok, onda ti oprašta. Bubili. Gospode Bože. Moguće da opet snima.